Za sve naše filmofile na redovnom repertuaru bioskopa našao se i film Pazi mačka koji obećava pun doživljaj jer kombinuje glumce i kompjutersku animaciju u najnovijoj 3D tehnologiji. Četvrtak uvek imamo neko novo iznenađenje, petkom je house muzika, subotom su naši mento drži i da se naravno svi dobro zabavimo.